Vuče! Molim! Koja ti je nedelja do sad bila najbolja? Ova. Ova? Ova, definitivno. Jel postoji razlog? Postoji razlog, Tanja nas je oplemenila maksimalno. Šta ste, pitala sam vas to u zajedničkom intervju, ali sad bih pitala tebe, šta si konkretno naučio ili možda shvatio o sebi, a ona ti je pomogla u tome? Iskreno, ne nešto novo da sam shvatio o sebi, jednostavno se dopunjujemo međusobno i to je to. A jesi li shvatio nešto novo u sebi za vrijeme, o sebi, za vrijeme ovog takmičenja? Za vreme ovog takmičenja, da gubim strpljenje. Počinjem da gubim, mislim, vazda sam bio napolju usmireniji dosta, ovdje već počinjem polako burno da reagujem na neke postupke. Znači, kakve postupke? Pa nerazumne. Kao, od strane drugih ljudi. Pa inače, kad je nešto nelogično, kad se neko ne ponaša kako ja mislim da bi trebalo da se ponaša, onda postane malo strog. I onda, ne znam, nekad mi se to sviđa, a nekad se posle kajem. A koji su to ljudi? Pa dobro, videli ste da je bilo i sa Minom, i sa Irmom, i sa Čolom, naravno. I to je to. I koji od ta tri sukoba? Da. Ti je pao najteže? Najteže? Pa ne, niko, sve se lako rešava. Sve se to da lako rešiti. Pa dobro, gdje je problem, tvoje rješenje? Upravo tako. Najčešće mi nisu jasni minini postupci. Minini? Da. Kao, na primjer, koji? Evo, juče je, ja ne znam, otkud onaj video euforije da nismo mogli da je obuzdamo. Znači, prvo Tanja ne može da dođe do reči Tanja, trči za nama koliko vam pameti. Onda skače isto na sastanku, Tanji sutra šminker kada se dovede, kao da je PR, ne znam o čemu se radi uopšte. Kad je stigla pizza, ona je, pa to je trajalo jedno 20 minuta sigurno, urlala po kući. Pizza, ti dobro, druže. A dobro, ne, htjela se da vas probudi da biste svijeli. Pa dobro, okej, probudit će se pizza, brate, šta ti ono? A zar nije ljepše kad je Mina fino raspoložena? Pa nek nađe neku sredinu. Ako je neprijatno kad je neraspoložena, daj makar da bude prijatno kad je raspoložena. Ne ide iz krajnosti u krajnost. Kako se slažeš sa Irmom? Sa Irmom imali smo onaj okršaj. Što kažu ljudi iz kuće, tu sam je ispreskako, kako oni kažu, maksimalno. I od tad me se kloni. Ozbiljno? Da. A šta misliš o tome što je uzela na pik Čolu? Pa, ako je istina da Čola nije alergičan na pse, zašto je tenzija da se pas izbaci napolje? Svima bi nam prijao pas u kući, definitivno. Ovo, i ona ga je tu uzela na zub od tad, a ona shvata sve to kao da je u opisu posla. Ona se vidi više kao reality zvezdu, sebe kao reality zvezdu nego bilo šta drugo. I onda njoj je zadovoljstvo da je da ga proganja i da ga maltretira. A šta on njoj daje ili ne daje da ona ima dovoljne energije da ona svaki dan dolazi i iste razgovore vodi sa njim? Pa vi niste svjesni kako je to presmešno kada on počne da beži po kući od nje. Meni ga je žao pošto je ono stvarno... A što mu ne pomogne? Teror. Kako da mu pomognemo? Nek uradi to sam. Živi zid napravite. Ma nek uradi to sam. Deda od 2 metra, što mislim može to da reši. Da, desi ti video dedu od 2 metra, eto ga. On stvarno čovjek upadne u paniku i meni je žao, ali stvarno je bilo smiješno. Blizankinje? Prenaglašeno, apsolutno sve je prenaglašeno kod njih. A šta? Pa ne znam, recimo, sad kad bih pitao šta radite, ona bi rekla, evo ništa, mi smo kulturni i mi smo veganke. I misli pažiti. A zar nisu to svi vegani? Kako? Zar nisu to svi vegani? Da naglašavaju da su vegani? Pa čemu to? Vole da ljudi znaju. Ove kad su ušli u kuću da se predstavlja, one su rekli i mi smo veganke. Ustale da kažu da li me interesuje. I ne može da ti normalno kaže dobar dan, nego to toliko mora da bude prenaglašeno jednostavno da su one kutu. Ajde, piši mi to. Pa ne znam, sve, kažem ti, iskreno sve prenaglašeno. Mlade su još, mislim da će to da se reši, da su fine, jesu fine. Da nemaju loše namere, nemaju loše namere. I zasmetalo mi je jednom i došlo da me jedna od njih. Da me vaspitava u kuhinji. Kako misliš da te vaspitava? Pa nešto sam ja tamo s ovim Belićem
pričao, ona je valjda oprala neke sudove i očistila onaj pult. I bukvalno je bilo u fazonu, vidite kako je čisto, nemoj da sam videla da si ostavio nešto ovde. Sad sam ja sam tu malo burno odreagovao i nije bilo direktno upućeno o meni, ali ne može tako da se obraća jednostavno. Ali u principu su okej, da. Mislim, meni je sve to smešno. Takve su, nekako drugačije su. Biće dobro kad porastu i kad se još malo uklope ovde. A šta misliš kako su se uklopile sa vama ostalima? Dobro, dobro im ide. Imaju tu ekipicu, evo i Abdula, i dobro se snalaze one. Nema šta, vole ih ljudi, nisu... Dušin je posvetio dosta vremena. Pa da, pa nekako su slični. Baš pričamo, kad gledamo Dušana i njih dve, kao Bollywood, brate. Bollywood, bukvalno. Presmešni su, ali dobri su. Okej su. Da, Dušan je, sinoć se kod njega video ozbiljan napredak. To smo mu svi rekli. Sjajno. Dušan je napredovao baš, da. I to je dobro. Jel vježba s njima ne prekine? Vježba, mučenik, pa on od kad je došao, vježba konstantno. Vuče, hvala ti na ovom razgovoru. Ne, hvala vama na čašici razgovora. We'll be right back.